Gosti gospodin Branislav Jovanović, Ujedinjeni regioni Srbije i dr. Dušan Milisavljević, Demokratska stranka. Stali smo kod iskrenosti. To je gospodin Jovanović pomenuo. Da li ste vi bili iskreni koalicioni partneri sa SPS-om i G17? Ja smatram da jesmo. Gospodin Jovanović kaže da niste bili. Ja smatram da jesmo. Ja ću reći i na lokalu da smo mi u SPS-u i u G17 imali jako dobre strateške partnere. Pogotovo period koji je iza nas je pokazao da su neke stvari urađene zajednički. Znači, niko nije tu nešto posebno prednjačio da se lupao u grudi pa da kaže ja sam to uradio, ja sam doveo ovo ili onog. Mislim da smo zajednički lepe stvari uradili za grad Niš. Svakako da neke stvari koje smo planirali nismo sve završili i da što se nas tiče na lokalu je postojala apsolutno iskrenost i želja da i u narednom mandatu sa SPS-om i G17 napravimo koaliciju u gradu i da vodimo i u naredne 4 godine grad na način kako smo vodili. Na Republici isto smatram da nije postojala želja da saplićemo niti SPS, niti G17. Da li su oni saplitali vas? Pa neću ja to da odgovorim. Voleću da vidim kako će da... Pozivate se na 5. amandman. Voleću da vidim kako će da funkcionišu sa Srpskom naprednom strankom, jer i Srpska napredna stranka je u istoj poziciji kao i Demokratska stranka da je napravila vladu sa dve stranke koje su znatno sa slabim rejtingom nego što je bila Demokratska stranka, nego što je sada Srpska napredna stranka u republičkoj vladi, pa bih volao da čujem njihovo iskustvo. Ja svoje iskustvo ću zadržati. S naše strane svakako da mi i dalje imamo jako dobre kontakte kao Demokratska stranka i u Skupštini Srbije sa poslanicima iz Socijalističke partije Srbije i iz Ujedinjenih regiona. Apsolutno nemamo nikakvih problema niti u komunikaciji, niti u nekim dogovorima. Trenutno jesmo mi opozicija koja neće se prisećati tih lepih trenutaka kada smo bili zajedno, nego će jasno ukazivati na neke probleme koji su nastali u našem društvu, pa ću ja ponovo ponoviti da građani Srbije od 6. maja nemaju zejtin i nemaju šećer u svojim prodavnicama, da žive znatno lošije. Ja mislim da ga sad ima. Koliko sam čuo. Ako gledate ga, koliko ga dugo nije bilo, koliko ga dugo nije bilo i po kojoj ceni sada. Svi proizvodi su poskupili i ne živi se na način kakav se živio do sada. Gospodine Jovanoviću, ajmo sad malo na lokalu. Niš je definitivno promenio lik poslednje 4 godine. Kako ste vi sarađivali na lokalu sa vašim koalicijonim partnerima? Pa dobro, to pokazuju rezultati. To pokazuju da u zbiru koalicija koja je bila u prethodnoj lokalnoj vlasti ima veći broj odbornika nego što je imala u prethodne 4 godine. Konkretno što se nas tiče, mi čak i za 50% veći broj odbornika nego u prethodnom mandatu, ali kažem da u zbiru SPS, URS i DS su imali veći broj odbornika nego što je to bilo ranije. Znači da su građani prepoznali da bar za koji procenat je taj dali nam veću podršku, a to znači priznanje za količinu rada koju smo uložili. Zajedno sa koalicijonim partnerima. Da, da, govorim ukupno. A kažem, mi smo imali ranije 7 odbornika, sad imamo 11 odbornika. Znači, kroz to gledam neko naše angažovanje. Ima toga oko čega se nismo slagali, ali činjenica da nije bilo afera, da postoje rezultati, da smo poštovali zakon i proceduru, da nije bilo nekih ozbiljnijih sukoba u okviru lokalne koalicije, prethodne je garant ovoga o čemu pričam. Što se tiče... Izvinite, moram da vas pitam. Znači, vi ste lepo funkcionisali. Da. Iz vaših reči. Pa zašto ste onda zamenili jednog koalicijonog partnera? To se nameće pitanje samo po sebi, ne da ja hoću da budem bezobrazan. Daću odgovor na to pitanje uz konstataciju da postoji par stvari oko kojih se mi nismo slagali i nije naša idila u tome da to harmonično funkcioniše, nego da oko pojedinih stvari se i razlikujemo u mišljenju. Ako imamo različit koncept i pogled na to kojim putem grad treba da se razvije, ko su investicije za naš grad pozitivne, a koje nisu, i u par slučaja smo mi bili u pravu i kad je Lozni Kalem u pitanju, i kad je IMAX u pitanju, i kad je hala
to jest arena u pitanju. Ima tu par stvari oko kojih se mi nismo slagali. Mi smo ili borba protiv korupcije i kriminala, da ne nabrajam koji su to primjeri. Mi, na primjer, kad je pravosuđe u pitanju, nisu nam dali ni porotnike da delegiramo, a kamoli da učestvujemo na izbor sudija ovde u našem gradu i da imamo svoj stav o tome. Znači, jednostavno, postoje tu neke stvari koje nisu funkcionalisali, ali mi smo bili jasni i glasni oko toga i to ćemo terati do kraja. Mislim, i kad je hala u pitanju, mi ćemo izaći ovih dana sa konstatacijom. Znači, tu je ipak bila jedna vrsta centralizacije. Ipak je Demokratska stranka vukla glavne konce. Pa dobro, oni su i po broju glasova su imali tu prednost i normalno da su kao stranka starija u pogledu broja odborničkih mesta imali konačnu reč i konačno odlučivanje. Oni su raspolagali sa budžetom, konačna reč bila je gradonačelnikova i to je činjenica. Gde su pare, tu je vlast. Kao što je i sada. Međutim, mi smo imali svoje ciljeve i mi smo želili, pitali ste me zašto smo zamenili koalicijonog partnera. Nama je potpuno jasno da bez pomoći Republike naš grad ne bi funkcionisao. Čuli smo gospodina Simonovića da kaže da grad nije kreditno bio zadužen, a odakle onda da smo promenili izgled u odnosu na pre 4 godine, kao što ste i vi konstatovali u vašem pitanju. Normalno da je moralo da od nekud dođe taj novac, kao i sada. Mi smo potpuno svesni činjenice da je budžet prazan i da mi bez pomoći Republike ne možemo da isteramo do kraja sve one naše planove koje smo naumili u pogledu infrastrukturnog opremanja, a pre svega to infrastrukturno opremanje grada i lokacija nam je potrebno da bi strani investitori došli u naš grad. Moramo da pitamo nešto doktora Milisavljevića. Doktore, da li vi mislite da su baš ovo pravi razlozi za zamenu koalicijonog partnera, mislim na lokalu, ili je možda malo Beograd umešao prste? Šta vi mislite? Svakako da je Beograd umešao prste i svakako da ne samo u Nišu, nego u svim ostalim sredinama gde je Demokratska stranka imala dobar rezultat, pobedila, da su se koalicije pravile po receptu republičke vlade. To ja neću reći da je dobro. Smatram da ta formula gde se sve lokalne samouprave preslikavaju po formuli formirane republičke vlade dovodi u pitanje održavanje lokalnih izbora. Onda nema potrebe da trošimo pare za lokalne izbore, nego održimo jedne parlamentarne izbore i po toj formuli onda rešimo probleme svih 178 opština u Srbiji. Jeste, ali na lokalu gospodin Jovanović je ovde uzeo 15-20%, a onaj gore u Vršcu nije uzeo ni 1%. Tako je. I upravo, znači, treba dozvoliti lokalnim odborima da formiraju koaliciju na način kako bi oni želeli da funkcionišu u toj lokalnoj zajednici. Mislim da građani mnogo više znaju Branislava Jovanovića i mene nego nekog drugog funkcionera iz nekog drugog grada ili iz neke metropole i treba da, ako daju već nama podršku i poverenje, da mi sprovodimo tu politiku na način i na kraju krajeva vas dvojice da se dogovorite. Pa da se dogovore funkcioneri političkih organizacija koje imaju većinu na lokalu. Ovde je primenjen recept centrala stranaka i čak svedoci ste da u Leskovcu se još uvek nije promenila vlast, da SPS koji je dugo se opirao 2008. godine da uđe u koaliciju sa Demokratskom strankom je sada vrlo oštro protiv menjanja koalicije sa Demokratskom strankom. Gradonačelnik Leskovca je iz Demokratske stranke, gospodin Kocić, a predsednik Skupštine je iz SPS-a. Upravo SPS ne želi da menja nešto što je funkcionisalo. Iako imaju pritisak i pretnje da će biti raspušteni, evo dao sam vam na primjer komšija kako to funkcioniš. Mislim da to nije dobro. I smatram da trebamo mnogo više da bacimo akcenat na lokalnu politiku, na programe stranaka na lokalu, šta oni nude, šta su do sada uradili i kakav tim ljudi imaju, kako bi građani stvarno glasali za svoje komšije, političare koji će u njihovom komšiluku menjati stvari. Nažalost, to još uvek nije tako. Kada se uvede da gradonačelnika Niša biraju građani, a ne da postavljaju stranke, onda će svakako da i taj gradonačelnik... Pa, nažalost, taj primjer nije bio sveto, ali dobro. Evo, ja bih time završio ovo. Gospodine Jovanoviću, da li se Beograd stvarno toliko meša ili mi imamo malo kompleks Beograda? Ne. Da ne kažemo da malo kompleks provincije. Pogotovo se meni Beograd ne meša u politiku kad je jugoistok Srbije u pitanju ti može da se meša. Međutim, mi smo imali dva otežavajuća faktora u tim kontaktima. Imali smo odluku predsjedništva DS-a da ne može u saradnju sa SNS-om s jedne strane, a sa druge strane
SPS je video šansu da posle toliko godina ima premijera i da će ta šansa da se ukaže retko kada. I normalno je da su vrebali svoju šansu, a rekao sam da je ta naša saradnja između SPS-a i URS-a u Nišu bila odlična i da smo mi sklopili jedno strateško partnerstvo da nastavimo sa realizacijom onih ciljeva, jer su nas građani, konstatovao sam, nagradili na izborima tako što imamo u zbiru veći broj odbornika nego što je to bilo u prethodne 4 godine. Prema tome, mi smo tu bili na nekoj sredokraći i jednostavno između toga mi smo se odlučili za ovu koaliciju po vertikali sa republičkom vladom i tom vezom, potpuno svesni da bez pomoći nećemo da izgradimo oficirski dom u Nišu, zapadnu tribinu, novu arenu, još 2 nova bulevara, još 5 novih obdaništa, još 1 školu. Sve je to ono, puno toga na seoskom području što planiramo da uradimo. Bez te pomoći u ovom momentu kad imamo dugove iz prethodnog perioda za već izgrađeni stadion... Znači, praktično vi ste iz nužde ušli u ovu koaliciju? Nije nužda. Ovo je jednostavno interes građana. Znači, mi se nismo interesno povezali ni sa prethodnom lokalnom samoupravom i vlašću, niti sada. Mi smo imali određene ciljeve šta u naredne 4 godine treba da ostvarimo i realizujemo u našem gradu. Procenili smo da u ovoj koaliciji to ne možemo da prethodno isprovedemo. Šansa je bila koalicija gde i mi sad, sve su se kocke složili. Imamo ministra finansije i privrede i imamo šansu da, kad je nacionalni investicioni plan u pitanju, da sve ovo o čemu sam govorio realizujemo. I to građani vrednuju, a ne to da li vlada harmonija u koaliciji. To je potpuno nebitno. Oni traže rezultate. Mi smo potpuno svesni da do rezultata možemo da dođemo ako nam Republika pomogne. Ali zašto? Mi nismo, rekao bih, južnjački, mi nismo slepci da nam Beograd pomaže. Zato se i borimo za decentralizaciju. Mi to možemo resursima našim koje imamo. Dakle, na vojska vrati zemljište koje imamo ovde u gradu, videli bi kako bi krenuli i mi da delimo zemljište besplatno uz mnoge beneficije investitorima, ali mi bez, na primer, vojnog zemljišta, da ne govorimo o drugim objektima, imovinom Srbije voda, Srbije šuma i tako dalje. Da li sa parama koje Niš ostvari ovde, Niš može samostalno da živi ili mu treba i dalje donacija? Pa naravno da ne može. Naravno da ne može. Odakle 10.000 evra? Zašto je italijanska firma za proizvodnju obuće došla u Vranje? Zato što je dobila 9.000 evra i otvorit će 1.500 novih radnih mesta za svako novo otvoreno radno mesto. Došli su u Vranje. Jeste da imaju i Koštanu, imaju tradiciju i tako dalje, ali su došli i zbog toga. To isto važi i za neke firme koje tek treba da dođu u naš grad, dobit će stimulaciju od SIEP-a, od Vlade Republike Srbije. Znači, bez Beograda nema života. Ta politika se pokazala ispravno. Iako smo tada od stranke koje je sada u Republičkoj vladi bili kritikovani za te stimulacije. A da ja ne bi bio kritikovan da neko priča više, a neko manje? Ne, ali vidite da i FIA došao zbog toga i da je to bio odličan potez. Iako smo kritikovani i u prethodnoj vladi da to nije dobro, ali evo, to se nastavlja i sada. Nastavlja se i na primjeru Vranja i tako dalje, da bez stimulacija investicije ne bi došle u Srbiju. Otišle bi u Bugarsku, Češku i Slovačku i tako dalje. Gospodin Jovanović je rekao nije nužda, nije interes formiranje novih koalicija. Šta vi mislite? Da li je to nužda ili interes? Ili nešto treće? Pa i jedno i drugo. Nužda. I jedno i drugo. I jedno i drugo. Svakako da one recepte Republičke vlade je preslikan i u Nišu i u mnogim drugim sredinama. Demokratska stranka ima protiv toga i smatramo da moramo malo da menjamo taj zakon o izboru lokalnih samouprava, da se na ime i prezime biraju predsjednici gradskih opština, na ime i prezime da se biraju gradonačelnici gradova i onda će to mnogo drugačije izgledati kada imate veću specifičnu težinu kao lider koji je dobio podršku građana u svojoj sredini i da neke stvari vučete i da neke stvari se i suprotstavite Beogradu i možda ljudima i iz svoje stranke i to je nešto što mi ćemo predlagati, a vidjet ćemo da li će nova vladajuća koalicija to prihvatiti. Inače, nemam zamerke, iako možda malo minuta slabije, manje imam vremena, sada smo u opoziciji, tako da smo polako
se navikavamo da budemo saterani što se tiče medija u jednu rupu. Što se i vidi, sad ove večeri se vidi baš da ste saterani u rupu medijsku. Pa Demokratska stranka nikada se nije predavala. Demokratska stranka je uvek iz svakog jednog teškog perioda izlazila mnogo jača i ja ne očekujem da će ova republička vlada dugo potrajati. Čak mislim i da ova kombinacija u gradu Nišu nije srećna za građane Niša, da su se već pojavile različite čarke između lokalnih političara, nadglasavanja, preglasavanja, izdvajanja mišljenja i mislim da to nije dobro za funkcionisanje jedne lokalne gradske vlade. Smatram da će Demokratska stranka zbog interesa građana ipak morati što pre da se vrati da rukovodi ovom republičkom vladom i gradom Niša. O tom potom. A pre toga još jedan blok reklama.